Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli u još jednu emisiju Sat. Emisiju koju ste verovatno dugo čekali jer mnogi nas ovih dana pitaju a kada kreću patrole. I evo, upravo je došao taj dan. Od danas započenjamo novu sezonu naših zimskih patrola. Praktično od danas do kraja januara emitovaćemo naša putovanja širom regiona. Naše prvo putovanje vode nas do Bugarske, tačnije do skijaškog centra Pansko. Prethodnih sezona videli ste Pamporovo, videli ste Borovac. Danas vam pokazamo jedan od najjeftinijih ski centara u Evropi sa 75 km staza i sa ogromnim brojem hotela. Dakle, bit će to svakako interesantno putovanje. A na ovom putovanju i na svim sledećim prati nas naša nova patrolna vozila. To su dva Renault Austral. Nemaju pogon na sva četiri točka, ali ovdje ima upravljena sva četiri točka. U svakom slučaju, bit će interesantno da vidimo kako će se pokazati u zimskim uslovima. Patrolu započenjamo sa Molu benzinske stanice na Bežanjskoj kosi nove stanice, zato što danas imamo i nagrade kompanije MOL. Evo ovakve tri kartice. Na svakoj se nalazi 20 litara MOL EVO 100 plus benzina. Dakle, ako želite da vam auto bolje ide i duže traje, tako oni bar kažu, a to sad nije toliko važno, imate šansu da osvojite nagradu na kraju emisije. Naravno, ako vozite dizel automobil, dobit ćete adekvatnu zamenu, jer sva goriva imaju MOL EVOTEC formulu. Neka više ova plus, neka manje ona obična, ali u svakom slučaju dobit ćete adekvatnu zamenu ako vam benzin ne odgovara, ali u toku emisije podelit ćemo još jedan komplet nagrada koji će vam sigurno biti koristan ako ovih dana planirate negdje na putovanje, pogotovo ako idete na skijanje, tako da budete uz nas tokom čitave emisije i ima šanse da osvojite svašta vredno i korisno. Mi odavde krećemo polako na autoput, idemo do naplatne stanice Vrčin, tamo ćemo resetovati kilometražu nulu i odatle brojimo kilometru do Banskog, do koga nas deli otprilike 500 km, mada ovaj prvi deo puta ćemo malo da skratimo, malo manje detaljno pokažemo, jer do Niša je sve poznato, nema ništa novo, da bi uštedili minute za ono glavno, a to je ski centar Bansko. Slobodno možemo da kažemo da prvih 150 km vozimo bez ikakvih problema. Tako je sve do isključenja za Ražanj, gde nailazimo i na prve radove na obnovi mosta u dužini od 500 metara. I tu vozimo levom stranom autoputa. U nastavku nema više radova. Na čitavoj dionici od naplatne rampe Beograd pa sve do Niša ima i dovoljno benzinskih stanica koje su dobro snabdevene. Sat Plus. Istražujemo zašto je evropska policija oduzima legalna vozila iz Srbije. Ekskluzivno Lexus LBX, Maserati Gran Turismo i BMW i7. Detaljno, šta se sve novo plaća pri uvozu polovnjaka. Za sve čitaoce poklon. Kalendar za 2024. Novi Sat Plus. Kada snimamo naše letnje patrole, navikli ste da na ovom mestu kažemo da nastavljamo pravo prema Solunu. Ovoga puta odvajamo se desno i pratimo putokaze za Sofiju. Do ski centra Bansko ostala su više manje 304 km. Međutim, obratite pažnju da kada krenete na put, možda neće biti ovako lepo vreme kako nas danas prati i da će možda da veje sneg. U takvoj situaciji ne očekujte da autoput bude kompletno čist do crnog asfalta, koliko god kamiona putarija pošalju. To verovatno neće biti moguće, jer kada su snažne padavine, kamion koji prođe i odgura sneg i pospe so, dok se ponovo vrati na to mesto, prođe neko vreme. Također, so ne može da reaguje odmah. A ako veje sneg, točkovi automobile, kamiona koje prolaze, utabavaju taj sneg i prave onako jedan debeo sloj koji tu ostaje. I ako naiđete velikom brzinom, gume nemaju šansu da ostanu u kontaktu sa podlogom. Tako da jedino rešenje jeste da usporite. Pa kada sneg prestane da pada, onda će i autoput biti valjda brzo očišćen. Dakle, ovde držimo desnu stranu autoputa i pratimo putokaz prema Sofiji. Kad smo već kod saveta za vožnju, evo još nekoliko stvari koje treba da zapamtite. Prvo, ako imate automobil koji ima senzor za svetla, dakle automatski pali farove, računajte da to često zimi nije dovoljno, jer kada je maglovito, možda jeste dovoljno svetlo i auto to ne prepoznaje kao smanjenu vidljivost. Ali vama ne sijaju farovi i onda kad neko nalazi pozadi, on vas ne vidi, ne sijaju zadnja svetla. I morate onda sami ručno da upalite svetla da biste bili vidljivi ostalima. Obratite pažnju na ovu benzinsku stanicu, jer ako se niste snabdeli gorivom, od ove do sljedeće benzinske pumpe imate 96-97 km, umeđu vremenu nema apsolutno ništa. To je velika mana čitava ovog pravca prema bugarskoj granici, ali tako je kako je, zapamtite.
Nakon isključenja za Zaječar i Staru planinu, nailazimo na još jedne radove. Srećna okolnost je što radovi počinju baš ovdje iznad ovog portala sa izmenjenom signalizacijom, pa je onda zaista ovo dobro obeleženo. Iskoristili su i ove table ispred tunela također da upozore ljude, dakle nećete imati problema na ovom mjestu. Radovi se nastavljaju i u tunelu. Ono što nije jasno jeste zašto stoje ograničenje od 40 km na čas. Dakle, jasno je da su radovi tu i da će možda jednog dana radnici biti ovdje, sada ih nema. I ako već postoji izmjenjiva signalizacija, zašto se ne puste da vozimo barem 60 voda, ako ne i više, jer sve je vrlo pregledno, sve je dovoljno široko, 40 zaista nije primjereno. Nešto kasnije nailazimo i na ovakvu sliku. A ovo je za upozorenje, za osudu, ja ne znam ni kako bi to opisao. Dakle, u redu je da neko radi nešto pored autoputa i da mašine moraju da izađu nazad negde na put da bi otišle dalje kući. Ali kako je moguće da bilo ko dozvoljava te mašine raznose blato po putu? Jer kada malo počne kišica, ovo blato se fino sliva ovdje ispred naših točkova i autoput postaje klizav kao da vozite po ledu. Ovako nešto niti je obeleženo, niti je dozvoljeno, niti je razumno. Dokle ćemo da se vozimo ovako, ostaje samo da se pitamo. Prolazimo Pirot i nastavljamo prema Dimitrovgradu. Do granice imamo još 12 km, a evo već nailazimo na kolonu kamiona koji čekaju. Dakle, ovo je zaista potpuna katastrofa i često se ljudi obraćaju i pitaju šta može se uraditi po tom pitanju. Mi, nažalost, ne možemo da utičemo na organe vlasti sa one strane granice da brže propuštaju kamione, a očigledno da neki problem stalno postoji, jer ne bi se čekalo ovoliko, 12 km. Naravno, kada vozite pored kolone kamiona, usporite i obratite pažnju da neko iz kabine može da izađe ili da neko stoji ispred kamiona i da može da istupi ispred vas. Dakle, dobro gledajte i savjetite, zapravo gledajte nisko dole pored samog kamiona, da li nečije noge možda vire. Stižemo i do naplatne rampe. Kolona se zapravo ovdje završava, jer očigledno da policija pušta deo po deo te kolone prema graničnom prelazu da se ne bi dalje napravio čep u nekom od tunela, da se ne bi kamioni zadesili tamo gdje ne bi trebalo da budu. Dakle, ipak neko razmišlja o tome kako da napravi saobraćaj bezbednijim, mada ona priča o čekanju i o tome da ne razumemo zašto se toliko čeka i dalje stoji. Prolazimo dva tunela i vidimo kolonu kamiona. I ovdje budite oprezni, naročito ako želite da se isključite prema Dimitrovgradu, kao i mi. Često kamionđije ne naprave dovoljan prolaz, pa može biti opasno. Ovdje se isključujemo prema restoranu Happy Star, posljednje mjesto gdje možete napraviti kvalitetnu pauzu. Nakon kratkog odmora vraćamo se na autoput, ili bar pokušavamo. A kad krenete se uključite nazad na autoput, evo šta vas čeka. Kamionđije jednostavno ne zanima da li ima nekog ovdje, ne zanima ih da ostave prolaz barem za jedan automobil i sad gde? Nigde. Sad evo, bukvalno morate stojite i bukvalno ste zarobljeni. Znači, sebičnost na celoj planeti očigledno je najvažnija stvar, važnija od dobrobiti svih zajedno. Na sreću, sada nismo dugo čekali. Tu je i posljednja benzinska stanica u Srbiji. A stižemo do našeg graničnog prelaza, gdje veoma brzo prolazimo kontrolu. Međutim, na bugarskoj strani je ozbiljan zastoj. Bitno da imaju znak za WC 200 metara, neko je pakao. Svi smo prekršili, vidi, narednih 15 metara zabranjeno za ustavljanje i parkiranje, a mi sve stojimo. A pogled koje su šaljivđije, nije ograničenje brzine ni 5, ni 10 na sat, nego 8. Koliko? Iako na Googleu piše da ćemo čekati 4 minuta, čekanje se pretvorilo u sat i 44 minuta. Koliko dugo ću još da uživam u putovanjima? Sve dok ima večeri za provod sa voljenima,
i zimskih čarolija u kojima možemo da uživamo. Za više bezbrižnih putovanja probajte OMV Max Motion Diesel. Produžava životni vek motora. OMV, energija za bolji život. Vinjete smo kupili, dakle putarinu smo u Bugarskoj platili za 7 dana. Treba vam, zvanično ovde piše 13 leva, što bi trebalo bude 6,5 evra, ali će vam naplatiti, ako plaćate u evrima, 7,5 evra. Dakle, dve vinjete, 15 evra. Možete platiti u evrima, možete ovde na automatu karticom da platite. Ono što više ne možete jeste aplikacija. Dakle, već godinu dana aplikacija ne radi. Kad ukucate BG Toll lepo i probate platite putarinu aplikacijom, kaže da nema internet konekcije, iako konekciju imate. I sve bi to bilo u redu da nismo potrošili ove silne ovde sate, dakle skoro 2 sata smo čekali. Zašto? Zato što su Bugari počeli da grade granični prelaz pre 6 meseci i malo više i nisu ga još završili, zato što je pola graničnog prelaza zatvoreno, zato što su tu radovi, mašine, prelaze, ne može se prođe, zato što su spori, pa sistem pomalo radi, pomalo ne radi. I onda kad našu granicu prođete glatko, ovo ovde čekate do iznemoglosti i onda vam posto put prisedne. Ako ste krenuli pod Bugarske, dođe vam da se vratite. Ali uspeli smo da pređemo, pa da vidimo sad da će biti malo bolje u nastavku. Dobro, i sad kad vidite ove table ispred vas, sigurno se zapitate, a gde ja smijem da idem? Ako ovde stoji da je zabranjen saobraćaj, onda očekujete da ne smete tamo da idete. I onda stane tako zbunjeni. I kad dođete tako zbunjeni, onda upadnete u rupu koja je tačno ovde na ogroman krater i taman se oporavite od tog zbunjivanja i onda upadnete u sledeću rupu. Evo je ovde. I tek onda izađete negde da se vozite. Dakle, naši putari su zapravo zlatni u odnosu na ove ovde. Na ulazu na autoput je i prva benzinska stanica gde beležimo cene benzina i dizela, budući da ovde ne toče TNG. Još jednom vas podsjećamo da za ulazak u Bugarsku nije potrebna zelena karta, a propisi su slični našim. Dok gledate iznose za neke kazne, recimo i to da kaznu ne možete platiti na licu mesta, već od policije dobijete nalog koji, ako platite u roku od 14 dana, plaćate samo 70% iznosa kazne. Nemojte se igrati, već kaznu platite, jer Bugari imaju umrežen sistem pa će vas uhvatiti prvi sledeći put kada dođete na granicu, a često i ovako vrebaju vozače. I ne zaboravite da je u Bugarskoj druga vremenska zona i da treba da pomerite časovnik za 1 sat plus. Kada smo pre nekoliko meseci putovali ovuda, prolazili smo kroz radove, a kao što vidite, sada je sve završeno, što znači da je ova deonica potpuno nova i spremna za saobraćaj. I onda je samo pitanje, ako je sve potpuno novo, zašto su linije koje su iscrtane toliko tanke, toliko neopadljive, deluju kao da nisu po standardu, kao da su neke privremene ili kao da ih je dete crtalo? I pri čemu morate da znate da ovo zvanično nije autoput, iako tako izgleda, ograničenje brzine je 80, odnosno 90 km na čas. Nakon mesta Dragoman, ipak dolazimo do pravog autoputa. E, a ovo je sada zvanično autoput. Dakle, Bugari su kompletirali deonicu od granice prema Sofiji i sada se ovuda konačno putuje kako treba. Dakle, i brzo, i udobno. Nije savršeno, ali je bolje nego što ikada ranije bilo. Iako narednih 16 km vozimo pravim autoputem, brzina je ograničena na 110 km na čas. Tu je i jedna pumpa koja u ponudi ima tečni naftni gas. Mi kudimo naše putare, pa ovo se zove kaljav autoput. Od leve do desne ivice, samo što su automobile raščistile u sredinu. Pogledajte, ograde su kaljave. Naši putari su ipak zlatni. Nakon mesta Slivnica autoput se završava i sada vozimo dosta dobrom magistralom koja sa svake strane ima po dve trake. Tako je sve do ulaska u Sofiju, tačnije još 16 km. Mnogo puta smo pokazali ovo mesto, ali kako je veoma važno, evo još jednom da se podsjetimo. Dakle, na ulazu u Sofiju pratite putokaze i idete desno, kulata Pernik, dakle ovaj zeleni znak. Ako se ne isključite ovde gde se isključujemo mi, otići ćete na kružni tok gde možete opet izađete prvi izlaz desno. U svakom slučaju, zeleni znak, kulata Pernik, da biste izašli na autoput i nastavili svoj put dalje. Budite pažljivi kod uključivanja na autoput, jer
nemate traku za ubrzavanje, odmah ulazite u traku za vožnju, a to može da bude rizično. Dobro gledajte u retrovizore. Sada smo zapravo na pravcu kojim smo letos išli u Grčku. Na autoputu koji vodi od Sofije nadalje nema baš mnogo mesta gde biste napravili neku veću pauzu, nema nekih velikih restorana, bogatih parkinga, svodi se sve na benzinske stanice kao što je ovo ovde i poneka ima poneki restoran, ovde smo naišli na McDonald's, odnosno čak imate i McDrive da možete iz automobila da kupite hranu. Ali to vam je otprilike to, nemojte očekivati ništa spektakularno, nego kad vam prija pauza, vi tad svratite na prvu benzinsku stanicu. Narednih 50 km vozimo bez posebnih problema. Prilazimo Blagojevgradu. Pogledajte ovde, piše Rilski manastir. To je zaista velika svetinja i čuveni manastir u Bugarskoj i mnogi koji žele da vam preporuče nešto da vidite ovde kada putujete kroz ovaj kraj. Reći će obiđete Rilski manastir. Ako idete u Banskoj i prilistavate one ponude agencija za izlete, naćete Rilski manastir. E sad, šta treba da znate? Od autoputa do ovog mesta manastir je udaljen 33 km. Ako ste u Banskom, 95 km treba se voziti do manastira i 95 nazad. Dakle, prihvatite taj izlet samo ako ste spremni da žrtvujete jedan ceo dan. Inače, na brzaka nije moguće. Posle 455 km autoputa ili magistrala sa 4 trake, lagodnoj vožnji dolazi kraj, jer dalje izgradnja autoputa nije gotova i moramo da siđemo na magistralu, tako da sada još opreznije i još malo sporije. Na ovom mestu prolazimo tik pored radova, a koliko vidimo, oni su pri kraju. Deluje kao da ćemo sledećeg leta ovuda nastavljati autopute. Na prvom kružnom toku pratimo putokaz Kulata, isto kao što činimo i na drugom kružnom toku gde izlazimo na prvom izlazu Kulata, Sandanski. Sada vozimo klasičnom dvosmernom magistralom uz reku Strumu. Na svu sreću, taj deo traje svega 7 km. Kada oni radovi tamo budu gotovi, onda ćemo zapravo ovde prolaziti samo pravo. Dakle, nećemo se uključivati na ovo novo parče autoputa. Nadamo se da će to biti uskoro i nadamo se da su barem još malo završili ovde. Nažalost, ipak nisu. Dakle, vozili smo se autoputem možda minut, ni toliko. Ponovo smo na magistrali. Ulazimo u mesto Simitli, a odmah tu je i najvažnije skretanje na čitavoj patroli. Da, s tim dosadašnjim patrolama kada smo ovuda prolazili, išli smo pravo prema graničnom prelazu Kulata, odnosno prema Grčkoj. Sada, posle 465 km, pratimo putokaz Bansko i ovde skrećemo desno. Kao što vidite, do skijaškog centra ostalo još 40 km magistrale, pa idemo da vidimo kako to izgleda. Odmah posle skretanja čeka vas još jedna raskrsnica sa znakom stop. Naravno, tu budite oprezni, skrećete desno i pratite putokaz Bansko. Sada vozimo kroz naseljeno mesto. Načelno gledano, magistrala je u veoma dobrom stanju. Na čitavoj ovoj deonici kroz svako naselje imate niz ležećih policajaca. Oni su urađeni kao platforme, dakle nisu tako strašni za automobil, ali su relativno slabo obeleženi. Dakle, ne vidite ih iz daljine, pogotovo kada ovako pada mrak. Za neke postoji tabla kao upozoranje, a za neke ne. Tako da usporite. Na usponima se trake šire, tako da nećete imati problema pri preticanju sporih vozila. Sve je dobro obeleženo i iako nas je uhvatio mrak, bez ikakvih problema stižemo u Bansko. Dakle, kao što ste videli ili niste videli jer je pao mrak, poslednji deo puta je zaista izuzetan. Perfektan kolovoz, ograde su tu, signalizacija je tu, kao da vozite kroz Švajcarsku, dakle, ni jednog jedinog problema. Mi smo stigli u centar Banskog. Zapravo, ovo nije centar mesta, već centar zbivanja, jer iza nas je gondola Bansko, ovde je polazna stanica, odavde idete uzbrdo da biste zapravo stigli do skijališta. Pošto nema sada noćnog skijanja, ne možemo ništa da uradimo, moramo da se vratimo ujutru, a umeđu vremenu da vidimo ponešto o Banskom i da pronađemo naš hotel.
Započni olimpijsko putovanje uz Eko. Sipaj 25 litara goriva koristeći Smile karticu i možeš da osvojiš ekskluzivno putovanje u Grčku na paljenje olimpijskog plamena, vaučere na 100 litara goriva i za kraj Toyota Corolla Cross. Vidimo se na Eko benzinskim stanicama. U podnožju planine Pirin, odmah ispod vrha Todorka, visokog 2760 metara, smestio se mali grad sa velikim ambicijama. Zvanično ovde živi tek oko 9000 ljudi, koji u zimskoj sezoni od decembra do kraja februara ugoste čak 120.000 turista. Pre pandemije koronavirusa bilo ih i više, pa se s pravom nadaju da će se ta vremena vratiti. Bansko nije samo skijaški centar, to je zaista grad koji živi cele godine. I zahvaljujući tome ovde se može naći sve što jednom pravom gradu i treba, od velikih lanaca trgovina, preko banaka do zdravstvene zaštite. Srce grada je stara četvrt sa uskim ulicama i kaldrmom umesto asfalta. Iako ima kuće koje su stare blizu 200 godina, mnoge, ne tako davno izgrađene, samo izgledaju kao starinske. Najpoznatija građevina je crkva Svete Trojice, podignuta početkom 19. veka. Ako gledamo iz ugla prosečnog turiste, centar grada je zapravo ulica Pirin. Štrafta na kojoj su smeštene sve moguće prodavnice, restorani, kafići, klubovi. Baš sve što čini ključnu ponudu Banskog. A ponudu ovog grada čini više od 70 hotela, dok stanovi i apartmani izgleda više niko i ne broji. Za mnoge je Bansko posebno atraktivno kada padne veče. Osim što sve zasija, što lokalno klizalište baš u centralnoj gradskoj ulici oživi, vlasnici restorana i klubova se utrkuju ko će da napravi luđu zabavu. Naravno, do ranog jutra, pa onda sledeći dan ispočetka. Bansko je jedan od retkih city centara gde smeštaj ne bi trebalo da bude problem. Ovde je na desetine hotela svih mogućih kategorija i svih mogućih cena. I mi želimo da vam pokažemo dva kraja te cenovne skale. Od najjeftinijeg smeštaja, prilagođenog našem turisti, do onog najskupljeg mondenskog kojim se Bansko zaista ponosi. Mi se nalazimo u hotelu Mura, jednom od hotela koje nude naša agencija. Dakle, ovo je standardna ponuda i ovde dvokrevetna soba, kako upravo ulazimo, u špicu sezone za dve odrasle osobe i možda dete na pomoćnom ležaju, košta 85 evra dnevno. Mada, u nekim onim mirnijim delovima sezone, cena ide još malo niže. Hotel je inače sasvim standardan, dakle, svi osnovni sadržaji su tu, nema ništa posebno da se izdvoji. Ono što možda jeste mana je njegova lokacija. Dakle, nije baš toliko blizu početnoj stanici gondola, biste svaki dan pešačili gore-dole, mada mnogi hoteli nude besplatan prevoz do gondole ujutru i besplatan povratak popodne kada se skijenje završi. Ovo je više manje standard koji možete da očekujete svuda. Recimo, hotel Pirin, koji naši turisti takođe često koriste, je sličnog ranga cene. A veći je, ima i ozbiljan bazen, skijašnicu, parking, dva restorana. Za one koji traže nešto više, lep primer je Four Points by Sheraton. Stari hotel Stražite dobio je novo ruho i novo ime, mada zbog lokacije u centru ne treba očekivati zimsku idilu. Sve okolo je malo previše sivo i oronulo. A na vrhu ponude i vrhu cenovne skale stoje hoteli kakav je upravo ovaj hotel Kempinski sa najboljim pogledom u samom centru direktno pored gondole. Standardna, odnosno najmanja soba izgleda upravo ovako. Dakle, sve je u drvetu, debeli tepisi, gomila prekrivača ovih jastuka, sve je napravljeno da se osjećate ovde zaista udobno. Ali ta udobnost ima svoju cenu. Ako hoćete da budete na ovako elitnom mestu, onda dve odrasle osobe u jednoj ovakoj sobi tokom januara ili februara plaćaju otprilike 350 evra po danu, a kad već toliko plaćate, barem je dobra vest da imate ogromno kupatilo. Ovo je maltene još jedna dodatna soba, imate odvojeno kadu, odvojeno tuš kabinu i puno, puno prostora. Ali ako tražite najbolje od najboljeg, i to ćete pronaći ovde u hotelu Kempinski. Ovo je predsjednički apartman, tačnije ovo samo jedan njegov deo, jer su tu i dve velike spavaće sobe i kupatila i mnogo toga. Ukupno 240 kvadrata, odnosno 3000 evra za jedan dan. Kao što rekoh, ako tražite najbolje od najboljeg, i to postoji u Banskom. Voltage Top Speed, aktuelno, bez straha od zime, električni automobili na planini, prvi testovi u Srbiji, BMW i7, Jeep Grand Cherokee, novi Voltage Top Speed.
Iznemljivanje opreme u Banskom je prilično udobno. Na samoj polaznoj stanici gondole vrata do vrata imate čak 4 skijašnice. Mada ima ih i u većini hotela pa i na više lokacije u samom gradu. Nismo obišli sve, ali tamo gde smo bili, cela procedura iznemljivanja je kao i u drugim velikim centrima. Upišete svoje podatke, visinu, težinu, nivo skijaške veštine i sa tim dokumentom odlazite po svoj komplet. Obratite pažnju da postoje standardne skije, ali kako kažu top modeli. Recimo u samom hotelu Kempinski je skijašnicu koji malte ne da imaju samo nove skije, najnovije modele za ovu godinu. Naravno i cena ide u skladu sa tim, ali je izbor zaista veliki. Kada reč o ski školama, najveći igrač sa najviše instruktora je škola koju organizuje ista kompanija koja je i vlasnik skijališta. Najveća ski škola u Banskom je Julen i ima oko 200 instruktora. Ako, na primjer, dete želi da uči skijanje 6 dana, cena je 520 leva. To je 6 dana po 4 sata dnevno. Imamo i pakete sa ishranom, a ovo što sam vam rekao je cena bez hrane. Za odrasle, 6 dana u grupi je 650 leva. Također nudimo i individualne časove, to je veoma zanimljivo. Ako neko želi 2 sata individualnih časova je 195 leva. Skijanje u Banskom počinje praktično iz samog centra grada. Ovo je početna stanica gondole i svi koji žele se popnu do starta žičara zapravo moraju da prođu ovuda. Kako to funkcioniše? Možete se dovezeti automobilom, tu veliki parking, 15 leva, odnosno 7,5 evra otprilike je celodnevno parkiranje. Ostavite auto, unutra su vam svi ski servisi, videli ste ostalom cene i kako sve to izgleda i onda ulazite ovde. Međutim, to ovde je zapravo u sred sezone veliki problem, jer gondola je kapaciteta 2000 skijaša na sat, a budući da ovde ima mnogo više od 2000 ljudi, redovna je pojava da se u glavnom delu sezone, ne ovako u ranom, kako smo mi danas došli da vidimo, ovde čeka uveliko preko sat vremena, neki kažu mnogo, mnogo duže. Dakle, red se vije ne kroz ove metalne ograde, nego i još iza i okolo, naokolo. Kad dođete, prosto vas muka uhvati i kažete, pa dobro, a kad ću se ja domoći svih tih staza? I jednostavno to morate preživjeti da biste stigli do svega onoga što je gore. Zašto? Zato što Bansko je na otprilike 900 metara nadmorske visine. Skijalište suštinski počinje od 1600 metara nadmorske visine, tu je stat žičara i prostire se sve do nadmorske visine od 2600 metara. Tako da, zapravo, ovo morate da preživite da biste tek nekako stali na skije. Međutim, postoji neke alternative, a tu unutra nas čeka čovjek koji je predstavnik skijališta, pa da ga pitamo kako da izbegnemo red kada se ovde formira. Mi od 2008. godine tražimo dozvolu da postavimo novu gondolu, ali imamo problema sa ekološkim partijama koje nam ne dozvoljavaju izgradnju. Kada će to da se reši, ne znamo, ali bi to bilo dobro za celu planinu. Da li postoji neka alternativa da ja ne čekam na red na gondole? Dakle, šta su sve mogućnosti da nekako izbegnem kad je ona baš najgora gužva? Jedan od načina da se izbegne gužva je da odete automobilom gore na krajnju stanicu gondole. Tamo postoji nekoliko parkinga gde ostavite automobil i odmah možete da skijate. To se naravno plaća. U sezoni imamo i autobus koji vozi po 20 skijaša i on ima 10 polazaka dnevno. Još jedna varijanta da izbegnete gužvu jeste da dođete ranije. U sezoni ranije pustimo gondolu u 7:30 kako bismo smanjili gužvu. Ali gondola ima svoje ograničenja i mi ne možemo da prevezemo više od 2200 ljudi na sat. Da li postoji i dalje, kao što je nekada bilo, onaj VIP ski pas, dakle za one koji imaju više para da odu preko reda? Tako je, postoji i VIP ski pas koji je skuplji od standardnog ski pasa i omogućava skijašima da ne čekaju u redu. Bez da čeka to pašte.
Čitajte o svetu najboljih polovnjaka. Novi magazin Young Timer. Testiramo, poredimo, ocenjujemo automobile stare od 5 do 25 godina. Young Timer. To je to. Sada konačno možemo da počnemo da skijamo. Nalazimo se na platovu Banderiška poljana. Dakle, tu se gondola završava i odavde počinju sve žičare. Zapravo, skijalište je organizovano tako da imate tri glavna platoa. Jedan je ovaj ovde i ovde počinju glavne žice. Zatim imate plato Šiligarnik, te takođe imate gomilo žica. I imate plato koji se zove plato, gore negde visoko, da biste mogli da koristite najlepše plave staze. I na sva ta tri platoa imate restorane, kafiće, imate mogućnost da se odmorite, okrepite, baš kao što i ovde na Banderiškoj poljani, mada je najveći broj objekata smešten upravo na ovo mesto i ovde je nekako malo zavetrina i ovde se najmirnije možete najlepše odmoriti. U svakom slučaju, skijalište ima dve duše, dva srca. S jedne strane imate crvene staze, mrežu crvenih staza koje su jako dobro povezane i do njih stižete tako što odete ovde na skijalift Banderica, odnosno Banderica 1 i Banderica 2, i izbijate gore na vrh Todorka i onda skijete na crvenim stazama i opet dolazite ovde. Druga duša skijališta jeste mreža plavih staza. Da biste stigli do tamo, možete naravno ovde gore, pa sa Todorke da se spuštate plavim stazama, ali pošto danas ne rade sve te crvene staze koje su s ove strane, mi ćemo onda da se popnemo liftom Kolarski. I tu imamo mogućnost ili da koristimo stare staze koje su nastale kada je Bansko tek otvoren kao ski centar, kratke dosta, ili da se prebacimo do platoa Šiligarnik i da odande velikim žicama se prebacimo gore do samog vrha i koristimo mrežu plavih staza. Dakle, to je ono što ćemo mi danas uradimo jer nisu sve staze otvorene, nema dovoljno snega i to je mana kada pravite patrolu rano u sezoni, dakle želimo što ranije da emitujemo, onda ne možemo sačekamo prave snežne padavine. Ono što treba da imate na umu, ako putujete na skijanje, kada ugovarate putno zdravstveno osiguranje, ako idete u inostranstvo, ne zaboravite da napomenete da vam treba osiguranje sa ugovorenim ski rizikom, jer ako se povredite na skijanju, putno zdravstveno osiguranje bez ugovorenog ski rizika vam ne važi, neće vam nadoknaditi troškove, dakle oporavka, lečenja, svega onoga što vas čeka. Tako da ne zaboravite to kažete. Ali, da bismo malo pomogli, zajedno sa našim prijateljima iz Automoto Savez osiguranja, upravo vam delimo dva paketa u trajanju od 7 dana putnog zdravstvenog osiguranja sa ugovorenim ski rizikom. Dakle, da možete da se bezbednije osjećate na stazi, a pošto do staza mora da se dođe, naši prijatelji iz Automoto Saveza dele vam tri super članska paketa, dakle, između svih onih ostalih pogodnosti, najlepša stvar jeste što ako doživite saobraćajnu nezgodu u inostranstvu, imate besplatan prevoz do kuće, pokriven smeštaj dodatno do 200 evra, dakle, potpuno ste zbrinuti, tako da i sa ovim možete lepo i bezbedno da se osjećate na putu. Pa, ako želite jedan od ovih pet paketa, jedan od pet poklona, trk na sat hub na našu aplikaciju, pronađete baš ovu emisiju, u opisu ispod ove emisije vidjet ćete šta je zadatak i onda eto malo se igrate sa nama. Dakle, oni daju na web shopu popust od 10%, mi vam dajemo sve besplatno, pa eto prilike da osvojite nešto pre nego što mi krenemo put skijaških staza. Inače, ako ne osvojite ništa, dakle ako nemate sreće, evo direktnog linka, dakle skenirate QR kod, idete pravo na web shop da biste dobili onih 10% popusta. Inače, ukoliko vam se dogodi povreda na samoj stazi, deluje da u Banskom imate mnogo bolju brigu nego u većini drugih centara u našem regionu. U cenu ski kart uračunato je osiguranje koje pokriva transport sa staze, pregled i prvu pomoć u ambulanti, koji organizuje samo skijalište na početnoj stanici gondole. Mada, ovo je mnogo više od ambulante, jer smo zatekli potpuno nov rentgenski aparat, pa čak i skener, magnetnu rezonancu. Skijaši sa ozbiljnijim povredama dalje lečenje nastavljaju nekoj od medicinskih ustanova u Banskom. Stigli smo na najviši vrh na koji danas možemo da izađemo, nažalost to nije Todorka, ona je ovde u magli iznad nas, gore duva toliko jak vetar da su morali da zaustave rad svih žičara koje vode do tamo. Tako da smo stigli do platoa koji se naziva plato na 2200 metara nadmorske visine. Staze koje vidite ovde u magli su zapravo plave staze,
broj 11 i broj 3 idu sa obe strane žičare, vrlo široke, vrlo udobne i stižu do ovog mesta, a ovde inače iza mene imate restoran na 2200 metara nadmorske visine, najviši restoran u Banskom, gde možete malo se okrepite, malo da se odmorite. E sad, kako ne možemo da vam pokažemo pogled sa Todorke, onda smo odlučili da vam pokažemo pogled odavde sa platoa. Dakle, ono dole osunčano, to je Bansko, tamo je proleće, a ovde ciča zima. Odavde krećemo stazom broj 10, plavom stazom, da pokažemo kako izgleda možda najlepše skijanje u Banskom za one koji ne traže mnogo brzine, koji će da uživaju. Posle otprilike 2 km spusta kroz šumu, dosta blagom stazom kao što ste videli, stižemo do vrlo važne raskrsnice. Na momente opasne, na momente važne, zavisi koliko je ovde ljudi. Dakle, spustili smo se stazom broj 10, ovde se uliva i staza broj 5, takođe plava staza. Te dve staze idu zajedno kroz šumu i prepliću se jedna pa druga, jedna pa druga. I onda kada se stigle na ovo mesto, imate izbor, odnosno morate da nesete odluku na koji deo skijalište želite dalje da idete. Jedna varijanta jeste da skrenete ovde dole nizbrno, idete na dno žičare most i penete se ponovo gore vrh, ili idete na drugi mali deo, odvojeni deo skijališta sa još dve male staze, ili ćete kao i mi nastaviti dole pravo da se uključite na stazu broj 1 i stižete na plato Šiligarnik, odakle imate mnogo novih žica koje opet idu gore na sam vrh. Četiri kilometra od početka našeg spusta, malo više, stigli smo do Šiligarnika, dakle platoa, odakle možete ponovo gore da se popnete na vrh i skijate ovim plavim stazama, ili, kao i mi, možete odete ovde levo na stazu broj 1 nazad na Banderišku poljanu. I evo nas ponovo na Banderiškoj poljani. Odavde možemo ponovo gore na vrhove, ali ćemo iskoristiti priliku da vam pokažemo nešto malo, ali slatko. Ovo je za mene žičara Kolarski i ona vodi na vrh crvene staze broj 7, odnosno broj 8, jedna pored druge. Kratke, ali fenomenalne staze. Zaista fenomenalna staza broj 7, ali sa svojih nešto malo manje od 2 km pripada među kraće staze ovde u Banskom. Iskoristili smo skilift Banderica broj 1 da se popnemo ponovo od poljane do ovog mesta koja je na 2200 metara nadmorske visine zbog dve bitne stvari. Prvo, da vidite spoj između dva skilifta. Izađete sa Banderice 1, skrenete odmah dole ovde ispod, kroz ovu mrežu prođete, pošto je Banderica 2, lift zatvoren, sada je tu mreža, ali prođete ovde dole i odmah se ukrcavate na sledeći ski lift i idete najbrži mogući putem gore do vrha Todorka. Ali, pošto sad gore lift ne radi, lepo izađete ovde i spuštate se nizbrda. Šta nizbrda vas čeka? Ako skrenete levo, dolazite na stazu broj 9. To je staza koja nosi ime Tomba, po čuvenom skijašu Alberto Tombi. I na toj stazi svake godine Bansko je domaćin svetskog skijaškog kupa, tako će biti u 2024. Dakle, ovde se voze ozbiljne trke i ta staza je, kažu, izuzetno teška, često ima je leda na njoj. Nažalost, danas ne radi i ne možemo da je pokažemo. Zato ćemo i sada nastavimo takođe dole, ali stazom broj 6, crvenom stazom, te spojimo sa sedmicom i vratimo se na Banderišku poljanu. We'll be right back.
Nažalost, ski patrolu moramo da završimo, jer zbog sve lošijeg vremena jedna po jedna žičara se zatvaraju, prestaju sa radom i ne možemo da stignemo do svih staza. Evo, kao što vidite i ovde, izuzetno jako duva vetar, malta ne me zaustavlja na ovoj blagoj nizbrdici. Ali, sada kada se vraćamo nazad prema Banskom, imamo dve opcije. Jednu, da se ukrcamo na gondolu i da putujemo 20 minuta do dole, i drugu, da danas ima dovoljno snega, bilo bi tako, ali mi sa to ne možemo, da iskoristimo ski put broj 1, to je 7,5 km, vrlo blage nizbrdice koja svodi pravo u centar Banskog, pravo do početne stanice gondole. To je zaista lepa stvar. Opuštanje posle skijanja svakako da ćete potražiti u svom hotelu, jer većina objekata koje smo obišli imaju sopstvene spa centre. Negde skromnije, negde ozbiljnije, sve u skladu sa kategorijom hotela. Ipak, ako želite pravo opuštanje, predlažemo da kad se žičar umire, odete do sela Banja, udaljenog samo nekoliko minuta vožnje potpuno novim putem od Banskog. Kao što mu ime kaže, ovo je mesto sa brojnim termalnim izvorima i sve većim brojem hotela koji nude bazene i spa tretmane. Mnogi su još uvek u izgradnji, a trenutno najveći u tom nizu je Grand Hotel Terme. Zapravo ovde nije reč o hotelu, već o kompleksu nazvanom Puls, koji je izgrađen pored njega. Za 40 leva, odnosno oko 20 evra, imate poludnevni pristup pravoj kolekciji tretmana. Na 3.500 kvadratnih metara i dva sprata nalazi se spa centar. Tu je i veliki bazen 50 puta 20 metara. Sve je mineralna voda koja je odlična za zdravlje. Također, tu je i zatvoreni bazen dug 19 metara, sve vrste masaža, kao i velika finska sauna za 25 ljudi. Sada smo na drugom spratu gde se nalazi restoran. Deo ovog centra još uvek nije zvanično otvoren za goste, jer se privode kraju radovi na dodatnim sadržajima, što svakako nije opravdanje da prilazni put i okolina budu nekompletni i neuredni. To je nekako opšti problem u Banskom i okolini. Imate sjajne objekte, a levo i desno neko staro doba. Veliki točkovi, istražujemo dokle će teškaši odolevati struji. Premijera Iveco S-EV i Gama za 2024. Novi veliki točkovi. Bansko može da bude vrlo nežno prema vašem novčaniku, a može da bude i potpuno katastrofalno. To zavisi samo od vas, koliko će vas privući sjajni novi restorani i klubovi ili će vam biti važniji kvalitet hrane i domaća usluga. Bansko ima sve. Razlika u ceni istog artikla može biti dva ili čak tri puta na razdaljini od samo nekoliko stotina metara. Najopuštenija atmosfera vlada u mehanama, klasičnim kafanama na bugarski način. Stari drveni nameštaj, predmeti iz davno zaboravljenih vremena, a služe vas lično gazda i gazdarica. Tu se jede tipično domaće, kao što je ovaj zapečeni krompir sa jajima, ili predjelo sa pasuljem i prženom slaninom, ili ova mešavina povrća i mesa nazvana babina gozba. Jede se i regionalno kao što je sudžuk sa roštilja, a svakako se jede kvalitetno. Nećete loše proći šta god da naručite. U proseku vam treba od 20 do 25 evra po osobi za ručak ili večeru u jednom ovakvom lokalu. A ponekad će da vas obraduju i živom muzikom, gde se gosti uhvate za mikrofon kad požele. Priču o ski centru Bansko završavamo tamo gde smo je i počeli, u podnožju gondole. Odavde sve startuje i tu se sve završava, pa i naša današnja emisija. A na samom kraju, kao što smo obećali na početku, imamo još jedan komplet nagrada za vas. A to su tri ovakve kartice, poklon naše prijatelje iz kompanije MOL. Na svakoj kartici nalazi se 20 litara MOL EVO 100 plus benzina. Ako vozite dizelaš, ne brinite, dobit ćete vi nagradu, dakle bit će zamena. Sa svim tim aditivima koje MOL obećava ovdje iz ovaj benzin, imat ćete to i vi. U svakom slučaju, ako želite ovakvu karticu, idite na Sat Hub aplikaciju, potražite zadatak, to će biti jedna priča koju treba da napišete i tri najbolje priče osvajaju po jednu ovakvu karticu. U ostalom, ako imate Sat Hub aplikaciju, obavezno formirajte nalog i čekajte da vam stigne notifikacija, jer uskoro stiže kviz o Ferrari. Obećali smo, vodimo 100 naših gledalaca na predpremijeru filma o Ferrari. To je predpremijera i delimo 20 enciklopedija upravo o Ferrariju na srpskom jeziku. Tako da pratite Sat Hub i vredno ćemo da vas nagradimo. Što se naše emisije tiče, bilo je to sve za danas, bilo je to sve u ovoj godini. Dakle, završavamo, nema više.
Još samo nekoliko sati je ostalo do dočeka 2024. I želimo vam da se lepo provedete večeras. Naravno, želimo vam dobro zdravlje, bezbednu vožnju i želimo da i sledeće godine budete uz nas, jer ćemo 52 nedelje, svake nedelje, emitovati nešto novo i zanimljivo. Bilo je to sve za danas. Moje JLK, pozdravljam vas iz Ski centra Bansko. Prijetno i doviđenja.